Šela Jugo Turković je bila šefa i ona je rukovodila svim operacijama. Da li je Šela imala pristup ovom rokovniku? Da. Da li je imala? Normalno jest. Da li je znala? Šela sve zna. Što su našli u vašoj kući? Ništa. I zbog tih ljudi koje je neko ubio, danas ispaštam ja. Priča razne nebuloze. Bojite li se da će vas napast nakon ovoga? Naravno. Sigurno ona zna mnogo više nego što kaže.